Двое Србин из Српского рода и от Српске крви и коляна, а не дошел у бой на Косово. Од руке му ништа не родило, руйно вино ни шеница бијела, не имао кућног беричета, ни у дому од срца порода, главе мушке не копа од пушке, рчом капо, док му је кољена.